Sati 29 minuta, nastavljamo priču o sportu. Sa fudbala idemo malo na odbojku. Sa nama su odbojkaši odbojkaškog kluba Niš i to Milan Kostadinović i Ivan Ristić. Dobro jutro, dobro nam došli. Odmarate danas, trening, pa sutra utakmica? Sutra utakmica najbitnija za sada, prva liga, igramo protiv Zrenjanina. Protiv Kleka, oni su, delimo prvo mesto i jako bitna utakmica i iskoristio bih priliku da pozovem što više ljudi da podrži, zato što verujem da će biti čvrsta utakmica, pa što da se ne prošetaju ljudi da vide malo, to je za sada najkvalitetnija odbojka što Niš može da vidi. Dobro, koliko počinje utakmica? Pola četiri. U 15.30. 15.30, hala Čajera, tako. Nekako je odbojkaški klub počeo dobro, čini se, sezonu. Ima uspeha, jeste li zadovoljni za sada kako se sve odvija? Naravno, sve ovo počelo, upravo je dovela dobrog trenera, Sašu Stefanovića. I mogu da se pohvalim treninzima, stvarno su intenzivniji, stvarno je trud veći i zalaganje za same treninge je baš dobro. Vidi se rezultat, tu smo negdje među prvima, a ako se nastavi ovako, ne znam, vidjet ćemo. Možda se pruži neka lepa prilika pa bude nešto, ali mnogo je bolje nego ranije i trudimo se koliko možemo da treniramo. Dobro. Sezonu ste onako počeli obazrivi u smislu protivnika, konkurencije. Od koga se treba paziti, pod znacima navoda? Kako se pripremate za mečeve? Da li onako strateški, taktički se pripremate za svakog pojedinačno? Pa ne baš toliko taktički i strateški, ali ima, odvojimo neki tu možda trening pred utakmice, koga da gađamo na servis, šta da pazimo, gde da postavljamo blok i to, po pozicijama, pošto ima dosta iskusnih igrača u drugim ekipama i ona po mene na treningu šta treba da radimo i to je to. Dobro, vi onako atmosfera u klubu je dobra, pozitivna? Da, naravno. Tu su dosta starih igrača koji znaju baš da dignu atmosferu. Ovo kad je najteže, kad je i na utakmici se vidi to kad je najteže, oni pokažu delima, ne rečima. Dobro. Koliko je odbojka onako omiljeni sport? Zahvaljujući našim reprezentacijama ranih godina, dosta se odbojka voli i prati. Kako se vama to čini? Kako je interesovanje na utakmicama? Ima li publike? Kako da ne, pa u Nišu, što se toga tiče, publika se vidi se da je gladna bitnih i jakih utakmica. Prošle godine su oni, ja nisam bio tad u klubu, igrali su protiv Vojvodine četvrt finalne kupa, čini mi se. Ja mislim da je tad bila publika i više nego po nekim beogradskim superligaškim utakmicama. Bila su ona dva dole prstena u hali, popunjena do poslednjeg mesta. I gore tribine su bile fino popunjene, što pokazuje da Niš voli da gleda odbojku, a što se tiče reprezentativne odbojke, videli ste i sami prepuna hala. Koliko je mladima interesantna odbojka? Da li ima onih najmlađih koji dolaze i kažu hoću da budem, ne znam, poput nekog našeg odbojkaša? Ima. Pa baš sad na poslednjoj utakmici kod nas, kad smo igrali u Nišu, došle su dečica mala koje su samo što su počele da treniraju i došle su sa blokčićima da mi dajemo autograme neke. Tako da su stvarno zainteresovani, klubovi su puni i ja se nadam da se lepo radi. Dobro, koliko vama to kao igračima onako imponuje i koliko vam je drago da vidite da ima mladih zainteresovanih za odbojku? Puno je sportova, nekako su uglavnom svi opredeljili za košarku, fudbal. Ovi drugi sportovi tu i tamo ima, naravno, ali koliko je važno uopšte i baviti se sportom i koliko je važno odbojkom se baviti? Kako da kažem, dosta od malena, ne znam. Jednostavno zavolite taj sport kao i ostali sport, kao i fudbal i košarku. Dobijete mnogo više nego što očekujete. Sad tu je timska igra, motivacija i
Lepo je kad vidite da mladi su zainteresovani za taj sport i dolaze da prate, da treniraju isto upornost, isto kad vidite, to je mnogo bitno. Lepo je vidjeti mladu decu da dolaze da navijaju i da bodže. Dobro. Koliko vi uspevate da uskladite treninge sa obavezama? Kažete, treninzi moraju da budu naporni ukoliko se želi do dobrih rezultata. Kako se sve to usklađuje, ne trpi nešto drugo? Nešto mora da trpi. Nešto mora, nešto mora da trpi, definitivno. Ali nas je na treningu skoro svaki trening preko 15. I trener uvek ima na raspolaganju što se kod nas kaže 6-6, znači da se igra, da se igraju situacije i da se održi jedan kvalitetan trening, ali definitivno nešto mora da trpi, jer dva treninga dnevno, pa posle toga ste umorni, mora da se odmarate. I a vi studirate ili idete u školu? Ja studiram DIF. Ja za sad ništa. Dobro. Tu su samo treninge. Dobro, znači ti si se posvetio onako. Da, baš ovdje. Maksimalno. S fakultetom se može, jel? Može. Što se tiče fakulteta, izlaze u susret. Ima ispit, onda se sa nekog treninga izostane, ali može. Ali se nadoknadi sve. Tako. Dobro, dakle, sutra utakmica je jako važna, kažete. Nakon toga šta predstoji? Još do kraja godine je ostalo vremena? Svaka utakmica je jako važna, zato što je ova liga dosta izjednačena. Nema tu nekih favorita, nekih boljih, što se mnogo ističu neki klubovi. Sa Klekom je bitno zato što delimo prvo mesto i da tako kažem hoćemo da se odlepimo više od njih, ako je to moguće. Koja je razlika? Mislim, koliko vam je potrebno da se odlepite? Pa pobeda. Sad, mi nismo to želili, ali nas gledaju kao neke favorite u ovoj ligi, ne znam iz koje razloga. Je li to pritisak, odgovornost kad vas gledaju kao favorite? Kad ste vi, ti koji stalno vas prozivaju, znači sve ekipe druge hoće da baš vas da pobede i onda svi igraju sa nekim većim motivom protiv vas. Svi se naoštre nekako, a s druge strane vi imate taj pritisak da opravdate ulogu. Nametne se nekako. Pa jeste, oseti se to malo, ali dobro, tu je trener da smiri malo, da spusti loptu, da nas uprave tamo gde treba da idemo i ok, nije strašno. Dobro, dakle, nakon Kleke, šta smo rekli, šta je sledeće? Nakon Kleka ide Kosovska Mitrovica, gostovanje i jako teško, predstoji teško putovanje, čini mi se 4-4,5 sata. I šta mogu da kažem, Kosovska Mitrovica, teško gostovanje. Dobro, ali pripremate se, je li tako? Tako, da. Naravno, znate. Tako, spremamo se već 2,5 meseca. Tako ima, da. Dobro, to je važno. Ništa. Dakle, da pozovemo još jednom sve ljubitelje odbojke i sporta generalno, da sutra podrže odbojkaše. Tako je, pa zašto da ne, tačno. Termin je, ja mislim, idealan za sve. Posle ručka prošetaju se lepo do hale čajer, pola četiri i dobiju kvalitetnu odbojku. Jasno. Hvala vam puno, momci, što ste bili sa nama ovoga jutra. Čuli smo, dakle, Milana Kostadinovića i Ivana Ristića od Bojkaše, od Bojkaškog kluba Niš. Otiđite sutra do hale Čajer u 15.30 i podržite Niške od Bojkaše u borbi. Mi sada gledamo prilog, košarkaški prilog. Košarkaši Konstantina sezonu nastavljaju, ređajući pobede iz kola u kolo. Nalaze se na samom vrhu tabele Košarkaške lige Srbije. Nakon tri pobede u četvrtom kolu očekuje ih meč sa Kruševačkim Napretkom. Utakmica se igra sutra od 19 sati.